I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas imamo dve teme. Prvo, iPhone SE. Skoro iskočilo neko pitanje, brate, kad će SE? Pa sam malo istražio, pa ajde da vidimo danas koje informacije su trenutno dostupne. I druga stvar, problem Apple-a u Kini koji nije baš tako naivan trenutno. Pa ajde prvo, SE. Sponzor današnjeg klipa Car Vertical, inače pišite mi vaš VIN broj dole, pa ću vidjeti da li mogu da dobijem izveštaj za vas. Slobodno pišite, pa možda u nekim klipovima drugim bude i vaš auto. Danas gledamo Tiguana. Sve izgleda ovde, ok, nema krađe, izgleda kilometar sat, ok, ali imamo oštećenje. Pa da vidimo, dakle, oštećenje deluje poprilično snažno. Imamo ceo prednji deo, otvorili su se ovde već, vidimo, jastuci, tako da nije baš bilo sjajno. I u suštini to je to, vidimo da auto nije kraden, da kilometraža nije vraćena. I sad generalno kada su manje oštećenja nije problem, ispegla se to. A kada su ovako možda veća, kada je uticala na šasiju i tako dalje, možda je bolje da se izbjegne ovako nešto. Dole imate kod sa 30% popusta, možete da proverite vaš budući auto slobodno, bolje nego da ovako kupujete nešto što izgleda savršeno, a lupano je ranije. Verovatno svi znate iPhone SE, dakle model od nekih 400-tinak dolara. Ovaj telefon se prvi put pojavio 2016. godine i obično je bio, da kažem, u šasiji starih telefona. U ovom slučaju 2016. bio je u šasiji iPhone 5. U to vreme je bio aktuelan 6 i 6S, jel te, koji su bili onako veći, prvi put je tu Apple povećao ekrane, dok je SE model bio jeftiniji model u staroj šasiji, koji je opet bio sasvim dobar. Pogotovo što je za to vreme dosta se pokazao popularnim. Ne baš ubrzo tako, tek 2020. dobili smo SE 2. On je sada, pošto Apple prešao na iPhone 10 ili iPhone X i tako dalje, oni su sada zadržali šasiju praktično onog iPhone 7 i 8 i dobili smo novi SE. U tom trenutku i dalje relativno ok kupovina, zadržao je Touch ID, mnogi ljudi su to voleli, opet je bio manji fizički, međutim problemi sa baterijom su tu već počeli. Ni 2022. izlazi novi iPhone SE, iPhone SE praktično trojka, i ponovo su ovde bili ozbiljni problemi sa baterijom. Mislim da, ne znam koji je bio gori, mislim da ovaj iz 2020. je bio gori, ali i ovaj iz 2022. nije bio sjajan. Dakle, generalno problem je bila baterija, opet je koristio naravno staru šasiju, stare kamere, međutim, unapređenje što se tiče procesora i samog image processinga su doveli do toga da kamera je bolja, iako je, na primjer, sočivo iz starih modela, ali kamere i slike su bile bolje upravo zbog toga jer je koristio nov procesor. Tako da, generalno, dosta popularni su bili ovi telefoni i sada je pitanje šta donosi iPhone SE 4. Da li će to biti potpuno redizajniran model, i ono što imamo od nekih informacija koje trenutno kruže je da će verovatno koristiti šasiju iPhone 14. Dakle, 13, 14, verovatno 14. Zašto? Zato što se izlazak ovog telefona očekuje tek 2025. godine, tako da ko želi novi SE baš će morati da čeka. Što se tiče cene, ne verujem da će nešto posebno menjati cenu, lepo će iskoristiti staru šasiju i tu će uštedjeti, stavit će verovatno stari CPU u to vreme, nešto što im je ono ostalo, vidjet će šta im je najviše ostalo od procesora u tom trenutku, pa će to stavljati. I naravno ovaj telefon će imati onako, bolji će biti u odnosu na prethodnike, s obzirom na novi dizajn, verujem da će opet dostići neku popularnost dodatno, zato što ga trenutno nema mini. Veliki problem minija je bio SE, jer nije mogao mini toliko dobro da se prodaje, zato što je SE bio dostupan i izašao je mini odmah posle SE-a i tako dalje. Apple je tu baš napravio tu neku zbrku, jer je istoj publici sad prodavao dva telefona i to je baš onako zbunilo narod, što bi se reklo. Sada praktično minija nema i verovatno će SE biti jedina alternativa ovim, jel te, premium modelima, tako da verujem da će biti zanimljivo i verujem da će biti ok prodaje u tom trenutku. Ono što je takođe kompromis koji se očekuje je naravno kamera. E sad, oni ovde pišu da će kamera vrlo verovatno biti samo jedna ponovo, da ćemo imati samo jedno sočivo,
što nije za neočekivati. Zašto? Zato što ne žele da prave konkurenciju svojim standardnim modelima koji će vrlo vratno i tada imati samo dva sočiva. I znači se, jedno sočivo SE, dva sočiva iPhone običan i Pro model, tri sočiva. Vrlo jednostavno i lagano za razumeti prava stvar koju mogu da urade što se tiče, da kažemo, razgraničavanja modela. I još jedna bitna promjena je to što nećete više imati Touch ID. Dakle, nema više Touch ID, a sve će biti Face ID, tako da, eto, ko voli to, bit će super. Dodatno, telefon će verovatno biti najlepši od svih telefona koje će iPhone tu nuditi, pa eto, ko voli laganiji, manji, jeftiniji iPhone, mislim da će biti zanimljiv izbor. Sa druge strane, Apple u problemima, dakle, ne znam da li ste ispratili situaciju, Tim Cook je čak išao u Kinu zbog ovoga, što je prosto neverovatno, ali da, prodaja iPhona je pala, Kinezi su nešto trenutno u fazonu, kupujmo domaće, znate da ima svašta na ovoj geopolitičkoj sceni, Amerika, Kina, sve i svašta se tu dešava već neko vreme, ali zato je Kina malo još pritisla situaciju, pritisla Amerikanci, jer najveća američka kompanija, najveće tržište, mogu Kinezi to da pritisnu i da potencijalno naprave nešto tamo da onda Amerikanci možda popuste na nekom drugom polju. Jer, generalno, prodaja pametnih telefona je opala, ono, rast je prošao, svi sad već imaju pametne telefone, svi imaju pametne telefone novih generacija, nemaju razloga da menjaju svake godine itd. Znači, nema tog eksponencijalnog rasta više. Međutim, fore što je tržište palo za oko 2,9%, 3%, a mi smo imali pad iPhone-a od 6%. Dakle, iPhone je više pao nego što je generalno palo tržište u Kini. E sada, na osnovu svega toga, porastao je Huawei pomalo i Xiaomi se očekuje veliki rast. Cena akcija Xiaomi-a je također drastično skočila, zbog delimično prodaje, naravno, pametnih telefona i rasta tu udela, međutim, drugi deo je također jako bitan, a taj deo je vezan za automobile koje Xiaomi kreće da prodaje i sve ostalo. I to je veliki, veliki razlog, recimo, tu za rast Xiaomi-a. Sada, koliko će se to, naravno, nastaviti preleti na mobilne telefone, vidjet ćemo, ali svakako, pad je jasan i sada će Apple ili nekom, znači neko će tu nešto morati da uradi, a možda ne bi bilo loše izbaciti onda što pre taj SE model u kineskom tržištu, gde ćete opet imati nešto što je drastično jeftinije od vaših skupih telefona, ali Apple čeka 2025. Tako da tek ćemo to vidjeti. Ne očekujem dobru godinu za Apple u Kini ni sledeće godine. A naravno, bit će mali skok, sada izašli i novi modeli 15-ice itd. Ali ne verujem da može da dođe do neke velike promene. Sada je, kažem, opet i politika malo uplela prste i Apple nije baš svejedno, ipak je ovo za njih stvarno najveće i najozbiljnije tržište po broju, pre svega prodatih uređaja, drugo po prostoru za potencijalni rast i tako dalje i tako dalje. Opet, Kinezi ne žele da njihovi građani, kao što Amerikanci ne žele da njihovi građani kupuju kineske telefone, Kinezi možda ne žele da oni kupuju previše američke telefone. Problem je što ovi američki telefoni se prave u Kini, tako da Kini tehnički opet odgovara da se proda više iPhone-a. I vidite kako je to sve upleteno u 300 mogućih stvari i sveukupno nije baš jednostavna situacija. Tako da, eto, vi pišite naravno vaše mišljenje u komentarima, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.